Dobrodošli u emisiju Razgovori s piscem. Današnji gost, pisac Ivan Tokin. Zdravo. Odakle inspiracija? Šta je poruka? I zašto neko mlad treba da pročita tu knjigu? Inspiracija je iz života. Inspiracija je iz... Mislim, kao i sve što pišem. Šta je bio prvi impuls? A ne znam da li znaš ko je Stoja. Ona je porno glumica. Relativno poznata u... Mislim, ne relativno. Poznata porno glumica poreklom iz, ja mislim, Srbije. I pročitao sam intervju s njom. Nisam gledao njene filmove pre toga. I taj intervju nije imao slike koje bi bile s njenog posla. Nego to je normalan intervju sa porno glumicom. I nekako mnogo mi se dopala. Ja se sad više ne sjećam šta piše u tom intervju. Ali mnogo mi se dopala ta žena koja tako razmišlja i koja se bavi tim poslom, priča o tom poslu, priča i o raznim drugim stvarima i tad sam pomislio kako li ona, kako ona organizuje svoj privatan život, kako izgleda njeno vođenje ljubavi sa nekim van, i on, van posla. I onda sam, tu je krenulo. Znači, to je tako, mi je palo na pamet kako li ta žena funkcioniše. A onda je, sam život, ne znam, mi doneo ovo i ono i na tu priču se nešto... Onda sam razmišljao kako bih se ja, šta da se ja zaljubim u ženu koja se bavi takvim poslom, na primjer. I onda je krenulo, ne znam, tako se ta priča kuvala, u nekom trenutku sam imao po zidovima dnevne sobe starog stana, imam fotografije i dalje, sve neku konstrukciju, pa nikako da nađem tu lik koji bi bio, koji bi se zaljubio, u stvari. Pa sam onda tako, zvala mi se u nekom trenutku nekako, pa onda od 8 žena sam uzimao osobine, ne bi li sklopio tu neku super, eto tako ti je, mislim tako je došlo od toga, a onda sad posle šta se sve izdešavalo i šta je na kraju ispalo, to je, to vidimo u knjizi. Ja sam svašta naučio. Stvarno, ja sam prilično hrabriji. Ili hrabriji sam, da. I više... Upoznao sam se malo više. Da li je život vožnja? Pa meni jeste. Mada je naš vožnji se sastoji i od sipanja benzina, i od pranja kola, od menjanja ulja, i od održavanja, i od spavanja se sastoji. Mora i da spavaš da bi vozio. Ali moji jeste vožnja, da. Poruka, šta je, ne znam, mislim da ima tamo nekoliko rečenica koje bi mogle da budu poruka. Mislim, poruka naš, meni se sviđa ona Kostina rečenica, jednog dana ćemo sve uraditi kako treba. Mislim, to nije poruka, to je nešto nekako, ne znam ni koliko nosi nade, koliko ne nosi, ali je, sviđa mi se. A zašto neko mlad treba da pročita? Ne znam, mislim da je frajerska knjiga. Otkud znam, mislim, da je uvid u neku ekipu koja živi prilično slobodno, voli se ili se ne voli, ili su spremni da menjaju živote bez obzira što deluje da je autoput kojim se ide, ako se pojavi nešto, može sve da stane i da se ode za istinom, odnosno za ljubavlju najmanje. Šta je istina? A pa, šta je istina? Znaš, mislim, piše ti u knjizi. Mislim, piše, majka kaže, pokojna majka kaže jednom, kaže Marku da je vođenje ljubavi sa ženom koju voliš najbliže istini što će stići. To ona kaže. Ja sad mogu i da se složim s njom. Naš istina. Šta je sad? Istina o čemu? Naš, mislim, istina. Mislim da postoji u trenutku i da tamo postoji u ljubavi. Mada sad već fantaziram, pričam, ko zna šta. Eto, citirao sam ti nju. Najnormalniji čovek na svetu. Jedan grad, dve reke, porodica i žena o kojoj u tom trenutku pokušava da bude savršena žena. Jel? Nisam nikad čuo to, ali sad kad kažeš vidim da leži na njoj, da. Jeste. Da li postoji normalan čovek?
Pa ja mislim da je svaki čovjek normalan čovjek, baš samo u datim okolnostima ovako ili onako. Baš sam razmišljao neki dan i pričao sam s jednim drugom. Da ne sumnjam da nam sad neko da neku vlast ili otkud znam, znaš, nešto tako da mi sad menjamo, pošto pričamo kako nešto ovo ne valja, poremećeno ovo, znaš, već to što pričamo. I pomislio sam, znaš, u drugim okolnostima sad nas dvojica ovako pravedni i super istinoljubivi i naš socijalno orijentisani levičari i sve to, pitanje, znaš, za dva meseca da vidimo kad bi se neko usprotivio kako bismo mi bili nenormalni. Znaš, mislim, hoću ti kažem, zavisi od okolnosti, čovjek treba da ume da rukuje sobom, ja mislim, i da se ne dovodi u situacije kojima, što bi rekli neki, nije naredan. Znaš, treba da nađeš svoj posao i da radiš svoj posao i mislim da tu možeš najbliže svojoj normalnosti da priđeš. A da su svi normalni, pa znaš, otkud znam, kad bismo svakog poznavali u dušu, bilo koga ko nas nervira na ulici, ko nas nervira na televiziji, na vlasti, u opoziciji ili u WC-u dok piškimo, kad bismo znali ceo njegov život, shvatili bismo da je skroz normalan i ne bismo se ljutili na njega. Jer tras, dovedete dotle, a mi svi gledamo i kažemo kao, ne znam, pa može da bira ovo ili ono. Pa možda on čovjek uopšte ne može da bira, možda mu je odavno uskraćena ta mogućnost obrazovanjem, ovim, onim. Mislim, i otkud znam, znaš, i sad kao, ne znam, kaže ti Ćale u četvrtoj godini neku rečenicu, to ti posle kopao i psihoanalitičar napolje da bi ti počeo da se ponaša. Možda sam se rasplinuo, ali mislim da je svako normalan čovjek. Kada ste bili mali, da li ste znali da ćete biti pisac? Koji je moment odlučujući kada ste odlučili da budete pisac? Kad sam bio mali, nisam znao da ću biti pisac, ali sasvim sigurno to me fasciniralo. Prvu knjigu kad sam pročitao, stvarno sam bio fasciniran postojanjem toga. To, te knjige. Knjiga kao knjiga i ta slova i da imam da čitam i da tu sad ide neki svet. To je normalno bio Mali princ. I odmah sam poželio da napišem knjigu, ali ništa nisam, mislim, mali sam bio, nisam znao ništa o tome i mislio sam da, onda sam možda prepisuje Malog princa, mislio sam da, ko zna šta sam mislio, ali to mi se mnogo svidelo i onda sam posle tri strane shvatio da ta knjiga već postoji, ali sam usput pišući shvatio i da mogu da pišem sad ja nešto, možda ne moram prepisujem, mogu da pišem šta meni padne na pamet i tad sam počeo da pišem dnevnike neke, šta čitam, šta se desilo, da li su me primili na hokej, nisu, koja mi se devojčica svidi, takve dnevnike, a onda usput sam neku svesku otvorio pa počeo pišem neke pričice. Tad sam ja počeo pišem. I sećam se, to sam se skoro setio, tad, to je osnovna škola, možda prelaz u srednju, ne, osnovna, da sam počeo razmišljam kako li se piše savršena knjiga. Mislim, što god to značilo, pogotovo u tom trenutku je, a još manje u ovom znam šta to znači, ali kao razmišljaju, eto, palo mi na pamet kako li se piše savršene knjige, jer je to u krajnjoj liniji zbirka slova i razmaka i znakova interpunkcije na nekom jeziku. Mislim, nije u krajnjoj liniji, nego možda i u početnoj, ne znam, ali eto, to mi palo na pamet tada. A kad sam odlučio, pa odlučio sam u jednom trenutku kad sam sve drugo probao. Probao sam svašta sam radio u životu, osim da pišem i da kuvam, a te dve stvari su me interesovale. I onda u jednom trenutku u životu svašta mi se izdešavalo i svašta sam promenio. Da li to znači da je za život pisca jako važno da bude istrajan, a s druge strane da ima sadržajan i nekada i mučan život? Ne znam. Meni je ovako kako ti kažem išlo. Ali, znaš, znam ljude, neke ljude koje čitam, imali su potpuno drugačiji život, od početka su znali šta hoće, obrazovali su se za to, pišu po nekim sistemima, imaju formule po kojima pišu i sve to bi trebalo meni da se ne sviđa. I da mi se njihovi, na primjer, romani ne sviđaju. I to bi ja uvek rekao, ma daj. Međutim, ima 3-4 čovjeka koji tako pišu, ja čitam njihove intervjue, imaju škole pisanja, imaju konstrukcije cele, nisu proživjeli to, skupljaju priče od ljudi, odlične priče. Mislim, meni se sviđa da bude priča dobra. Sad, kako je on došao do te priče, da li je imao težak život, lak, da li mu diktira neko s neba
svejedno mi je, stvarno. U krajnjoj liniji svejedno mi je ko je taj čovjek. Mene zanima ta priča. I onda, meni je valjda ovako bilo, ne znam, nekad pomislim, možda bi bilo super da sam odmah, mada da je super, ja bi to verovatno uradio, teo sam nešto drugo. A ovo stvarno, kad sam sve drugo probao u životu i kad su razne stvari pukle, mislim pukle, tako što ja ne sviđa mi se pa promenim, onda sam uzeo i rekao sad ću da pišem i da kuvam u Srbiji. I žute banke nisam imao. I dobro, nisam sad tu bio sam, bilo ljudi koji su mi pomogli. I da imam šta da jedem i da, ne znam, imam kome da pošaljem neki tekst i da odem u neku kuhinju da pitam ili mogu ja da vam idem po cigare dok ne naučim da kuvam. Ali, eto, na primjer, to je bila 2008. na primjer, kad sam ja uzeo da pišem i da kuvam. I vrlo brzo se desilo. Mislim, sam počeo da objavljujem redovno u City magazinu, onda... Da li pišete svaki dan? Ne. Nekad nekad moram da se... Često moram da se teram da pišem. I to mi je nevjerovatno, mada mi je to jedan drug koji je vajer, baš mi je rekao to, nevjerovatno, mora neko da nas tera da radimo ono što najviše volimo. I još uvek porazgovaramo o tome, ne znamo, za sad smo na tome da mnogo iskreno idemo u to i kopamo po sebi, a tamo kad nađeš nešto, našao si ga. Mislim, nema, mogu ja sad tebi da pričam šta sam našao tamo, naš cvetnu livadu i to, ali ako sam našao blato, ja znam da je tamo i ne mogu više nikada, mislim, onda moram naučiti da živim s tim, s nekim stvarima, nije lako živjeti. Mislim, ako su u tebi. Da li to znači da pisac prevrne sebe kada završi knjigu? Pa, znaš te, imam realno iskustva sa pisanjem dva romana. Sve ostale knjige koje su izašle i ono troje, to sam pisao u dahu. Ali to nije proza. Ova dva romana, pa izvrnuo sam se, znaš. I u jednom i u drugom, u prvom pogotovo. Prvi sam shvatio, prvi shvatam i dalje. Prvi put sam ga pročitao posle dve godine celog. Tu sam na određeni način video i sad kad se snimala zvučna knjiga, ja sam se našao sa čovjekom koji će da čita s tim glumcem i sad kao da mu malo približim to i počnem da čitam, da podlačim dok sam njemu objašnjavao, ja se isplaka tamo. I smeja se, isplaka se, ja sam potpuno video nove stvari tamo o tom čovjeku koji je pisao, ja sad više nisam taj čovjek, sad sam ovaj, ali interesantno je to kad pustiš priču, ona ode od tebe, stvarno. I postaje svačija. I onda kad ti se vrati u nekom trenutku, ja znam da sam i ja pisao, sećam se situacija, ali drugačije čitam. Baš sam sad, posle 5 godina, vidim, nekako gledam tog Ivana Tokina od tad. I stvarno mi je neki drugi, ok, znam da sam ja, ali imam dokument kako se taj čovjek osjeća. A onda imam sad naš i dalje, posle toga šta se dešavalo, fina knjiga. Mislim, ja sam se mnogo dobro osjećao kad sam je završio, mada sam izbrzao na kraju. Ti se najbolje osjećaš kada pišeš? Najbolje se osjećam sa svojom ženom. Mislim, kad me pitaš šta je najbolje. Ali posle toga ima dosta mesta praznih, znaš. A onda ide pisanje. Ko je opet s njom? Mislim, s njom, ona je tu. Ona nekako doživljava priču koju pišem i ona ne piše i ne čita mnogo, ali nekako nema pojma. Žena ima osjećaj za priču, ima... Znaš, vrati me. Mislim, spase mi, ko zna, ja u poglavlju odem, negde ona mi kaže, šta ti je dobro? Gde si otišao? I sad, znaš, ja bih možda nastavio, ali eto, ali mnogo se dobro osjećam kad pišem i nekad mi je teško, a nekad mi je mnogo lako. Znaš, i smejem se i plačem, stvarno proživljavam ono tamo, pa se zgranim kad nešto vidim šta izleti iz mene, stvarno nemam pojma odakle. Kako ste upoznali vašu ženu? Upoznao sam je na plaži, na žurci, na Ohridskom jezeru. Pa najkraće rečeno, prvi put sam se svideo sam sebi. To je.
prvi put sam rekao sebi bravo. Pritom ništa nisam uradio. Ništa, samo sam se upoznao s njom. A imam, imam u tom trenutku imam napisan roman, što je bilo meni od tada, od kad sam bio klijent, kad sam počeo prepisuje Malog princa, pa dok nije izašao taj roman, odnosno dok ga nisam, dok nisam stavio posljednju tačku, to mi je bilo kao napišeš roman, čovječe, završio si posao u životu, možda umreš odmah, ako si napisao roman. Međutim, ni tad nisam rekao sebi bravo, niti sam bio posebno ponosan na sebe. Nekako sve vrijeme uvijek imam osjećaj, to je nešto što rodili su me mama i tata, takvog, s takvim mozgom, i nekako ja to tako, ne vidim neku svoju veliku zaslugu u... Nikad ne kažem sebi care, ali si ovo dobro napisao. Nekad kažem, ovo je baš lepo napisao, mnogo mi se sviđa. Ali nikad ne mislim da sam car zbog toga. Ali, na primjer, što sam prišao svoje ženi da se upoznam, mislim da sam car. Stvarno. Da li je duhovnost ljubav? E, ne znam ti ja takve stvari. Mislim, ja znam, znam da mi se pije voda, znam da volim svoju ženu. A sad, gde je put i duhovnost i ljubav? Mislim da je, eto, mogu ti kažem šta mi je moj jedan od najboljih drugova rekao. Rekao mi je da je ljubav jedini siguran posao. I ja mu verujem. I naš još mi je rekao, on je neko ko, naš, nevjerovatan tip. Mnogo je pametan i mnogo je emotivan. I, na primjer, baš je nekako, čini mi se, on se ljuti sad kad ja to kažem, ali on je za jednu ligu sigurno, za jedan nivo pametniji od mene. Evidentno. Znaš, ja on, ako je u prvoj ligi, ja sam u drugoj ligi. Jako i drugoj ligi, razumeš, igra se i tamo, da se ne igra. Ali, tako nekad pričamo i onda stignemo do moje granice i onda on ima još nešto da kaže. I tu je, on mi je rekao da je ljubav jedini siguran posao. Inače, on je čovjek, lekar, mislim, hirurg i bavi se takvim stvarima. Ali mi je rekao da ako treba nekad da biram da li da rizikujem zdravlje ili ljubav, rekao da rizikujem zdravlje uvijek, jer ljubav je taj siguran posao. Tako da, i prema mom iskustvu, je ljubav jedini siguran posao. I mislim da je verovanje super. U šta god. Ali da si u tome. Posvećenost. E, posvećenost je... Posvećenost znam šta je. Posvećenost je super. Posvećenost je disciplina. Nisam u tim disciplinama, nisam zadovoljan kakav sam, čak sam izuzetno nezadovoljan. Mada donosi rezultate. Ali žudim za disciplinom. A posvećenost, posvećenost mi ide. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala tebi.